prethodnom napadu je bilo vrlo interesantno da Hulahan nije napadao Fejsu, već je samo bio na toj liniji dodavanja ka Matiću. Irci uspevaju da se postave tako dobro da lopta vrlo retko stiže do Matića ili Tadića. Fejsa. Tadić, Matić. Kolarov. Kolarov tu blizu kaznenog prostora. Evo dobrog napada, evo prilike. Ako nisu uspeli reprezentativci Srbije da postignu gol, onda jesu Irci, autogol 1-1 u 48. minutu. Vrlo lep napad reprezentacije Srbije, praktično je gost uspeo da se ušeta u gol, istina zahvaljujući maloj pomoći Iraca. Kolarov sa Tadićem, vrlo lepo, Kolarov potom ka Đorđeviću, klizeći start, mislim Mekartija, autogol 1-1. Evo tog napada još jednom, jedan irski fudbaler, mislim da je to McLean, je ostao tamo na zemlji, tvrdeći da je udaren u duelu sa Kolarovim. Nije bilo nedozvoljene pozicije. Da Mekarti nije reagovao, Đorđević bi poslao loptu u mrežu. Najveći deo posla obavio je ovde Kolarov.